radi. Da, ja ponavljamo i ako je neko, dakle, u toku godine poslao neki dopis, mi se trudimo da to evidentiramo, da memorišemo, ali bajte, ako je već neko poslao, nije zgorek, što bi rekli ovi sa zapada, da to pošalju opet, jer sadnje nema do jesne. Dakle, mi imamo do jesene sadnju i grad je izdvojio negde oko milion dinara za sadnju nekih 150-160 stabala. Verujem da ćemo i mi izdvojiti jedan takav iznos, tako da će opet negde oko 300 stabala verovatno biti zasadjeno. Valjda ćemo, kažem, pronaći te prostore gde da sadimo, pošto se to već dosta suzilo, tako da ljudi opet neka ponove ili ako nisu slali dopise, neka opet ukažu na neku površinu, da opet kažemo ne znači ako je prazan prostor da se tu može posaditi stablo zbog potrebnih instalacija, zbog smetnje ovoga ili onoga tipa, ali svakako obratite se ljudi, dobra je želja, dobra je namera i naša, verujem i vaša, da još malo to ulepšamo, probat ćemo da sadimo sada neke malo drugačije forme, da to bude neka drugačija boja, da tu ima cvetanja lepog, ukrasnog u proleće, da to ne bude klasična stabla, mada ljudi mnogo vole lipu, ali bit će tu nekih lepih boja, nešto onako bordo, nešto u jesen zlatno-žuto, nešto u proleće sa prelepim cvetovima, te ukrasne šljive, jabuke, svega i svačega, neki indijski ljiljan koji je prelep, pa ćemo probati, možda to ovde neće uspeti, ali ja to hoću da probamo da to bude malo i šareno. Tako da će toga biti, čekamo tu negde početak, kraj oktobra, početak novembra da krenemo sa tom sadnjom.